Želeo da iskoristim ovu malu pauzu da Narodnom pokretu Srbije čestitam godišnjicu. Mi se nalazimo u jednom duboko razgrađenom društvu gde je jedna godina na lokalu opozicione partije zaista veliki uspeh, tako da od sveg srca čestitam. Hvala. Naš prvi gost je čovek koji biciklom prelazi kilometre da bi govorio o onome o čemu mnogi ćute, o prirodi, o zdravlju i odgovornosti. Od nama bliskog Samoša stigao je do dalekog Strazbura, kao što rekao, zajedno sa našim studentima. Možeš ukratko da nam ispričaš kako izgledao taj put i šta te navelo da spojiš aktivizam i biciklizam? Da, zaista ono što je nama bilo svima utisak i dok smo vozili i kada smo tamo stigli i tek kada smo se vratili, zapravo koliko je taj ceo put bio epski, koliko je sve to što su pre svega studenti, ti mladi ljudi u svega par dana, to je 2-3 dana organizovanja čitave ture da ohrabre Srbiju, da u tom jednom trenutku održe čitavu borbu aktuelnom i da zapravo podignu na neki način i Evropu. Ja bih samo podsjetio da smo se mi u tom trenutku nalazili u jednom izuzetnom medijskom mraku, ali ne sad medijskom mraku koji je nama poznat, a to je medijski mrak u Srbiji. Mi smo bili u medijskom mraku u čitavoj Evropi, vrlo malo medija je izveštavalo u Evropi o našoj vožnji, ali ono što je bilo pravo blago i šta ja sada trenutno mogu povezati sa ovom vašom borbom i vašom inicijativom jeste da neke promene zaista dolaze odozdo. Moraju doći iz naroda, tako i ta vožnja kroz Evropu je zapravo pronela jedan glas slobode i pravde za koju se bore zapravo studenti i svi slobodni građani u Srbiji, tako da ti susreti sa našim ljudima, sa našom zajednicom kroz zemlje kroz koje smo prolazili, sa strancima koji su bili zapanjeni da jedna povorka, jedan konvoj biciklista prolazi kroz njihova mesta, to nije mali broj, nas je bilo 80, to je zaista bilo nešto da stanete i da se zapitate šta se to dešava, gde voze ovi mladi ljudi i onda kada čuju za nepravdu koja se desila u Srbiji, onda tek kažu pa mi o ovome ništa ne znamo, tako da je ta vožnja bila negde buđenje Evrope, da Srbija jeste u ozbiljnom problemu za koji smo mi znali, ali oni U našoj okolini sve se više govori o vetroparku, pošto smo te zvali zbog ekoloških i malo lokalnijih tema. Govori se o vetroparkovima i deponijama koje su nelegalne i koje gore i koje truju ljude, posebno u tvom Samošu i bliskoj Padini. Kako vidiš te probleme kao ekolog i šta bi predložio kao neko rešenje, kao neki prvi korak ka rešenju? Ali, evo, neko iskustvo koje imam u radu, pre svega u Društvu zaštite i proučavanja ptica Srbije i uticaju vetrenjača koje one mogu imati na te organizme je izuzetno značajan, ali ono čega možda nismo svesni jeste da se ceo Južni Banat zapravo pretvara u jedan mega vetropark. Mogu da kažem šta je moj predlog za diskusiju, jeste zapravo to kako smo se mi našli u situaciji da je važna zaštićena područja u Južnom Banatu zapravo budu ugrožena pre svega od vetroparkova. Ono što se dešava ne samo u Južnom Banatu, već i u čitavoj Srbiji jeste moment takozvanog salami slicinga projekata. Mi vidimo da vetroparkovi koji su postojeći, koji su izgrađeni u Banatu, oni svi imaju vrlo jasne studije, procene uticaja na životnu sredinu, ali ono što tu nedostaje jeste ta jedna sveobuhvatna, kumulativna studija kako svi ti projekti zajedno utiču na ta, pre svega, zaštićena područja, a onda i ne manje bitno na ljude u ovom kraju. Kako to utiče na njihov svakodnevni život. Poslednji, zapravo, i najveći vetropark, ne samo u Južnom Banatu, nego u Srbiji,
rasprave jeste vetropark u Samošu i on ne samo da ugrožava ovaj kraj, on ugrožava i Vršac, jer meteorološka stanica iz Samoša treba da se izmesti na Gudorački vrh, tako da ono što ova politika zapravo ima jedan voli vrhove zaštićenih područja. Imali smo Kopaonik i čuveni kafe bar na vrhu Kopaonika, onda smo imali Ovčarsko-Kalparsku klisuru i Vidikovac, sad imamo Vršački breg i izmeštanje. Mislimo da je vreme da se oni možda malo spuste sa tih vrhova, da im se to ne omogući, a da prosto ovi projekti sačekaju neke bolje donosioce. Šta je tvoja poruka ljudima koji misle da pojedinac ne može ništa da promeni? Ti svojim primjerom dokazuješ upravo suprotno. Pa, ono što istakao bih, eto, u ovom trenutku, iako ja nisam član pokreta, niti sam član bilo koje partije, ali evo kao slobodni građanin želim da pohvalim vašu slobodu. Ja sam odlučio da svoju slobodu iskoristim u punom kapacitetu, tako da samo da vas pozdravim i da vam se zahvalim na tome što ste odlučili. Hvala ti na inspiraciji koju si nam dao.